Poštovani gledalci, nalazimo se na uglu ulica 10. oktobra i Prvog srpskog ustanka u Palanci, praktično na početku pešačke zone. Odavde nije dozvoljeno kretanje vozila, praktično od ove raskrsnice, međutim, u proteklom periodu veliki problem je bio ulazak vozila u ovaj nepropisani deo glavne ulice i u šetačku zonu. To je stvaralo probleme i kretanju pešaka i uopšte funkcionisanju ovog dela ulice. Bilo je brojnih pritužbi, žalbi građana, pa i u našu redakciju gotovo svakodnevno su stizali pozivi kako da se reši ovaj deo grada i da se nesavesni vozači sankcionišu na pravi način. Na sreću, konkretna stvar je urađena. Na inicijativu lokalne samouprave, policijske stanice, ovde su postavljeni metalni stubići. Ukupno 6 stubova koji treba da spreče ulazak vozila u šetačku zonu i u ovaj deo ulice Prvog srpskog ustanka. To sada funkcioniše. Nema više parkiranih vozila i nema kretanja vozila, često i brzinom koja nije propisana ni za čiste putne pravce i kolovoze. Jedan stubić je mobilan i on će omogućiti ulazak ovde, recimo, službe hitne pomoći ili vatrogasnih vozila, ali i za prevoz robe, odnosno za odlaganje robe do prodajnih objekata u vremenu od 5 do 9 časova, kada je to i predviđeno i propisano. U svakom slučaju, pohvalit ćemo ovaj gest. Postavljeni su stubići i sada bi trebalo znatno lepše i bolje da izgleda ovaj deo ulice, ali i da se pešaci kreću normalno, bez opasnosti da bi moglo doći do neželjenih posledica.